Uglavnom sam video šta vas sve zanima, odnosno šta zanima ljude na Instagramu i ta neka pitanja se non stop ponavljaju. Ovo kao gurabija. Ne zamerite što malo ovako ćoram, ali... Ljudi, ćao, dobrodošli u naš novi vlog. Evo nas na aerodromu Nikola Tesla, situacija na aerodromu nikad lakša. Jako malo ljudi, mislim, mnogo manje ljudi nego inače. Krenuli smo u Bodrum, idemo na zasluženi odmor, tamo ćemo biti 10 dana. Naravno, idemo čarter let, Air Srbija to je stavio let. Na put smo krenuli sa agencijom 1A Travel. Idemo na odmor. Ženski su tu. I jedva čekamo da se ukrcamo i... Kao prvi put. Ali bukvalno kao prvi put da idemo negde, znači ceo dan, ne ceo dan, nedelju dana pričamo o tome kako ćemo letiti avionom, znači jedna potpuno nama normalna stvar, sad bila nam je tako daleko i sad se ponovo dešava i naravno da smo uzbuđeni i naravno ćemo odmah da pređemo gate jer nećemo da kasnimo kao uvek. Ok, što se tiče situacije letenja avionom, situacija je sledeća. Socijalne distance, odnosno distance više nema, sva mesta su popunjena kada je čarter u pitanju. Druga stvar, morate nositi masku tokom leta i nema prodaje, dakle ne možete kupiti piće ili bilo šta. Ok, sleteli smo na aerodrom Milas Bodrum. Situacija ovde na aerodromu je pa otprilike ista kao i kod nas. Sad ne mogu da vam uporedim zato što nikad nisam bio na ovom aerodromu, ali onako, dosta je to smanjeno. Ovde nas je dočekalo 29 stepeni, sad je inače, ja mislim, pola 9 ili 9 uveče, ovde gori zemlja, ne znam šta je preko dana. Ne bunimo se, pravac hotel i da odmorimo, nadam se ćemo nešto večerati, spavanje i sutra u Panjac. Nađa je ceo put prespavala, idemo u hotel. Stigli smo u hotel, smešteni smo u hotelu Delta Marriott u Bodrumu. Ja ću vam sad pokazati kako izgleda soba, ali samo neke delove koje mogu da se pokvare, koje planiramo da pokvarimo, tipa krevet. Sve ostalo vam snimam sutra. Manje više smo sve već pokvarili, ajde dok nismo potpuno uništili. Sutra vam snimam sve. Išli smo sada, ovdje ima neka fora, kao u 11 sati je midnight soup, se tako zove. Ja sam iskreno mislio da je to kao... Ne snack, ja sam mislio da je to večera, samo što je kao druga večera, razumeš? I mi smo otišli i... Tamo su mi dali supu. Mislim, lepa supa, stvarno je prijala, ali... Kao ja sam očekivao isto kao večera, samo su iz nekog razloga to presjekli, pa kao sad se zove midnight soup, kao znaš, kad danas stvarno supa. Ajde vam pokažem malo sobu i spavamo sutra, se javimo sa doručke ili s plaže, ko zna, nemam pojma. Ej! Dobro jutro ljudi, naš drugi dan ovde, juče bukvalno nisam uzeo kameru u ruke, znači juče ništa nisam snimao, uzeo sam telefon na kratko u ruke, odgovorio malo na poruke, na komentare i to je to, i na kratko sam uzeo manj telefon kako bi mi ispao u vodu, samo zbog toga sam ga uzeo, i tako da telefon je položio test, ne pali mu ništa, osim što je nekih 3 sata nije mogao da se puni dok se potpuno nije osušio. Sad idemo na doručak, tamo ću skinuti masku. Pa vam onda snimam dalje. Uglavnom sam video šta vas sve zanima, odnosno šta zanima ljude na Instagramu i ta neka pitanja se non stop ponavljaju. Znam je šta biste najviše volili da znate, tako da ću sad da odgovorim na to. Prva stvar koja se tiče nošenja maski, ovako, zvanično u Turskoj je da masku morate da nosite svuda. To znači da morate da nosite i na ulici. Oni su nedavno izdali tako neko obaveštenje, naređenje, preporuku, možemo to da nazovemo kako hoćemo. Međutim, ja sam juče išao nešto do grada, do jednog dela ovde u okolini hotela da kupim nešto u apoteci i video sam da tamo retko ko nosi maske, znači to je kada pričamo o ulici. U objektima tipa apoteka, prodavnica, svi nose maske. Što se tiče hotela, konkretno hotela gde smo mi, u ovom hotelu morate da imate masku u zajedničkim prostorijama, morate da imate masku kada birate hranu
i to je to. Znači, masku ne morate da nosite na plaži, oko bazena i u svojoj sobi. Za svojim stolom, gde god da sednete, da li je to kafić, restoran, nije bitno, za svojim stolom, naravno, ne nosite masku. Primetio sam juče da mnogi ljudi ne nose masku čak i u zajedničkim prostorima tipa hol hotela, oko recepcije, u liftu, znači nije toliko zategnuta situacija. Mora da se nosi maska, mi je nosimo, ali ako ne nosite masku, doneće vam masku, pošto ovde, znači ne morate da imate svoje maske, svuda imate da pokupite one jednokratne maske, tako da ako ste zaboravili da ponesete, lepo uzmete tu i to je to. Što se tiče držanja distance, ovde su stolovi svi prilično razmahnuti, prilično odaljeni jedan od drugog, čak i u restoranu gde sam ja mislio, u stvari delovalo mi je da je mnogo velika gužva, ali nema tu toliko stolova koliko su oni stvarno onako udaljeni jedan od drugog. Moram da primetim da se najmanje svih ovih, nisu to naređenje, to su preporuke, znači najmanje poštuju Rusi, definitivno, Rusi su najgori, znači bukvalno ne nose, i non stop idu za njima i nose maske, stavite, to se ponavlja iz dana u dan, znači oni baš ono, baš neće. Ono što je skroz drugačije od svega, na što smo mi navikli kad je u pitanju ultra all inclusive usluga, generalno u Turskoj, je to što sada ne možete sami da sipate hranu. To znači da za svakim pultom, znači sada više nema onako da idete oko cijelog stola, to gde uzimate hranu, nego imate samo sa jedne strane, sa druge strane stoje osoblje koja vas služi. Sve što treba da uradite je da prinesete tanjir ispred dela, znači ako su recimo tu palačinke, stavite ispred palačinki tanjir, sve dok držite tanjir oni će stavljati jednu po jednu. Tako je bukvalno za sve. Malo duže to traje, ali ima jedna stvar koju sam ja primetio i koja mi se sviđa, a to je što se mnogo manje hrane uzima. Kada smo sami nekako, kada sami uzimamo, kao ajde još jedno, ajde pa da probam i ovo, da probam i ono. A ovako je malo glupo da sad stojiš non stop za svakim ono, pultom i da čekaš ono da ti daju po jedan komad, tako da se mnogo manje hrane baca, mnogo manje hrane se uzima normalno. I sviđa mi se to što ne može da se desi recimo da neko nešto rukom pipne, uhvati, izvadi, pa stavi sebi u tanjir ili vrati svog tanjira ili tako nešto. Znači, s te strane mi se sviđa. I ne bi bilo loše da ovo možda zadrži i kada sve ovo prođe. Znači, meni je to okej. Okay. Što se tiče turske kafe, to je ono što je nas zanimalo. Tursku kafu nismo mogli da popijemo na doručku, u stvari mogli smo, ali ja nisam htio da ih cimam da mi donose. Sada pijemo kafu, ovo je pool bar. Pogledajte kolicne su šoljice, ne znam da možete provaliti, ali ja ovo kada stavim pored sebe. Znači to je bukvalno ovakvih pet, možda čine jednu šolju koju Maja i ja kod kuće pijemo. Tako da smo mi poručili sada četiri kafe za nas dvoje. Inače oni su tražili četiri osobe za stolom. Ne, sve je to za nas. Jako puno pitanja, da li smo radili test? Nismo, niste obavezni da radite test kada idete u Tursku. Merili su nam temperaturu, meni dva puta, Maja jednom, zato što se ona izlazi iz hotela. Znači svaki put kada ulazite u hotel, na portirnici vam izmere temperaturu i tek onda ulazite. Merili su nekim ljudima i za večerom, ne znam od čega to zavisi, ja mislim da je to ipak onaj slučajni odabir. Odabiru nekoliko ljudi pa to provere, znači tokom večere, inače ovde ne. Znam da u Turskoj postoje hoteli gde mere češće. Sređena. E, a sada vam ispričam za peškire. Kada vam sređuju sobu, peškire dobijate ovako zapakovane. Ovako, znači u kesi. A peškire za plažu, ovako. Znači, peškire za plažu ostavljate na plaži i oni vam donose ovako čiste peškire zapakovane. Pa koga je to u kakila ptičica? Jeli? Tebe. Jao, mišiću. Plivaj. Dobili smo informaciju na Instagramu da je 7000 ili 70000 ljudi u Istanbulu kažnjeno zbog nenošenja maski na otvorenom prostoru. Ne znam koliko je to tačno, koliko je to istina, proverite. Ovde su malo, ajde kažemo, labavili. Ne nose svi maske, evo vidjet ćete sada ako budemo prošli, čak ni za šankom, ni u restoranu, ali dobro, mi nosimo, tako su nam rekli, mi to slušamo i to je to. Thank you.
Znači, kafica ovde, turska kafa ovde je jako dobra, ali su šolice toliko male. Treba mi 6 dnevno. Ovo kao gurabija. Naviklo dete na točkove. To je. Tako je. E, sad večera. Push the button. Ovo izgleda jednako lepo. Noć i dan. Brum, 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 brum. E, sad ću vas provesti i vidite kako izgleda večera. To je ono što sam vam pričao, više ne uzimate sami hranu nego vas oni sluše. Znači, bukvalno nemate kontakt uopšte sa svom ovom hranom. I kao što sam rekao, uzimate tanjir. I to je jedini kontakt koji ćete ovdje imati. Recimo, pasta, krompir, grilled chicken će biti moj izbor i evo kako to izgleda. Znači, pružite ovako tanjir i oni vam sipaju sve. I to je to. Čokljiši grill. Onda idete do sljedećeg, recimo ovako. Dakle, vi nemate kontakt uopšte sa ovom hranom. Držite dok god hoćete vam sipa. Thank you. I to vam je u principu to. Meni se generalno mnogo sviđa ovaj fazon i voleo bih da se to zadrži i posle ove situacije, zato što previše čačkaju hranu, bacaju, vraćaju, diraju prstima, tako da mislim da je ovo super opcija. I sve ovo prilično lepo radi, znači nema velike gužde. Idem da sipam dalje. Yes? Every girl, every girl. Thank you. Just do that, you get every. Naš peti dan ovde. Danas je ponedeljak i danas idemo na ekskurziju, obilazak Bodruma. Doručak smo obavili, uspavali smo se svi. Nađa je spavala cijelu noć, u stvari ona je počela da spava u 9, zvanično je završila sa spavanjem sutradan u 9. Sa malim prekidima da jede. Znači, svi smo se odvalili od spavanja. Ja još uvijek ne mogu da se razbudim, ali evo, ekskurzija kreće za nekih 2 sata. Obilazak Bodruma, koliko sam ja shvatio, podrazumeva obilazak vetrenjača u okolini. Idemo do teatra, u teatar ne ulazimo, zadržavamo se samo ispred, zabranjen je ulazak zbog trenutne situacije. Posle toga idemo u Zlataru, idemo da vidimo još neke zanatske radnje, da probamo njihov lokum i onda idemo u shopping. Shopping će biti organizovan, odnosno ostavit će nas u tržnom centru Midtown. Gledali smo šta ima od prodavnice, tamo nešto bismo uzeli za nađu, nešto za nas. Tako da, eto, to je to. Idemo polako da se spakujemo i krećemo na ekskurziju. I stigli smo do vetrenjača. To nam je prva stanica. Naočare su mi ostale u kolicima sa bebom koja je u hladu, tako da ne zamerite što malo ovako ćoram, ali sad ću vam pokazati kako izgledaju ove vetrenjače. Trenutna je grupa tu koja obilazi. To su te vetrenjače. Ovo vam je pogled sa druge strane. Deluje zanimljivo. Generalno ono na Rodosu koje smo vidjeli uz more su mnogo lepše i mnogo više očuvane, to jest restaurirane. Naš šesti dan ovdje. Juče smo odustali od obilaska, krenuli smo s agencijom u obilazak Bodruma. U prvih pola sata smo odustali od obilaska, zato što ona jednostavno nije htjela da bude u rukama. Htjela je da bude u kolicima, što je bilo nemoguće u autobusu, prvo nemoguće, drugo nebezbedno. Tako da plakala je i mi smo odlučili da ipak ne idemo na taj obilazak, iako su svi u autobusu rekli pa kao nama ne smeta. Sve je to super, ali ne mora niko da sluša naše dete kako plače. Ljudi su tu došli da se odmore. Tako da mislim da nema potrebe da slušaju nađu kako viče ili ni nama to nikad iskreno nije prijelo. I mislim da nema potrebe da bilo ko sluša tuđe dete, pogotovo ako svoje ostavilo kod kuće, da mu drugo dete skače po glavi. Mi smo bili, što se toga tiče, takvo mišljenje smo imali i pre nađe i sad mislimo isto.
Ovde se ja sad trenutno nalazim, to je drugi deo plaže, sad ćemo pokazati kako izgleda. Ona plaža gde mi inače idemo, ona je onako beli pesak, nasut pesak sa ležajkama i suncobranima i ulaz u vodu je isto takav, znači ima onako postepeno se ulazi u vodu i sitan beli pesak, savršena bukvalno. E, a ova druga plaža se nalazi kad se spustimo na plažu pa levo od hotela. Sad ćemo pokazati kako izgleda i u čemu je razlika. Razlika je u tome što je ova plaža potpuno popločana sa nekim mermerom u kombinaciji ovako sa drvetom. Jako puno ležaljaka ima, kao što možete vidjeti. Postoje ovi kao baldahini koji su dobra fora recimo za 3-4 osobe. Konkretno jedan ovakav košta 30 turskih lira, a ovi, aj poslije ćemo pokazati, aha, evo ih. A ove kao košnice, ja ih tako zovem, ne znam da možete da vidite, one su 20 turskih lira po danu. Ovde ulazak u vodu je, nego bukvalno se stepenicama onim, onako od šipki spuštate dole odmah u dublje more, tako da nije pogodno za ljude sa decom. Međutim, ljudi ovde odmaraju zato što je veća razdaljina između ljudi, ima mnogo više hladovine i ovi posle idu tamo na kupanje, tako da, eto, to je to. Idemo sad da se smestimo i mi, inače smo na plaži, pa zato ne nosi masku. Ovaj deo ovde se računa kao plaža i onda ovde ne morate da nosite masku. Kada smo odustali od obilaska, otišli u tržni centar, otišli smo da dokupimo još neke kašice za nađu. Stvarno su bile jako dobre cene, jako dobra ponuda, nije bilo mnogo gužve u tom tržnom centru, što je mene jako iznenadilo. I oni su jako rigorozni što se tiče broja ljudi koji mogu da budu u isto vreme u jednoj prodavnici. Jedino mesto gde smo mi u tržnom centru skidali maske jeste mesto gde smo probali naočare. Sve ostalo, znači, bukvalno, i to bukvalno oni vam obezbede onako jedno mesto gde ste samo vi ispred ogledala i tu vam niko ne prilazi jer ovaj koji radi stoji iza vas, znači niko ne može dalje da prođe dok vi isprobavate naočare. Tako da to je jedino mesto gde smo juče u tržnom centru mogli bez maske. Na ulazku u tržni centar vam mere temperaturu i to traje bukvalno sekunda, znači imaju ovako kao monitor sa kamerom, samo se približite, on vam odmah izmeri temperaturu, piše onako veliko kolika vam je temperatura, tako da... Maja, tu si nešto juče bila pregrena, 36.7, tako. Ali ona kukala kako je stvarno jako bilo toplo. Bebama ne mere temperaturu i kada idete sa kolicima ne morate da prolazite onu kao sigurnosnu proveru stvari koje imate. Znači, samo obiđete taj deo, oni vam pokažu, obiđete taj deo i to je to. Ej, a idemo sad nešto da slikamo pa ćemo vam možda pokazati šta smo to kupili.